Lepo vreme đaci osnovne škole Branko Radičević iz Gabrovca iskoristili su za praktičnu nastavu. Zasukli su rukave, uzeli motiku u ruke i sadili krompir i luk. S obzirom na to da žive na selu, mnogima poljoprivreda nije strana, već su sadili sa svojim roditeljima. Kada im treba pomoć, ja tu dođem i onda im pomognem kada im je nešto teže ili kada ne mogu sami to da urade. Jesi pokušavala do sada? Da, jesam, s njima. Je li teško to? Pa malo. Ostajemo da radimo posao u školi i želimo da budemo dobri domaćini. Pomažem moje majci da posadi i da gaji biljke. Koliko je to teško? Pa nije toliko teško. A interesantno? Da. A koliko je lepo živjeti na selu? Mnogo lepo. Ne bi menjala sela za ničega. Tema radionice je gajanje biljaka u školama. Sprovodi ih udruženje Chill Out širom Srbije uz podršku Nemačke razvojne banke. Cilj je da deca nauče da zemlja nije prljavština, već materija koja daje svima život na planeti. I da biti poljoprivrednik nije sramota. I ono što mi želimo da im pokažemo je da zapravo poljoprivreda je najvažnija, jer od poljoprivrede dobijemo hranu. I želimo da promenimo tu perspektivu kod dece i da shvate da je zapravo biti poljoprivrednik jedan častan posao koji i da nas poljoprivrednik sve hrani. Ova deca imaju iskustva i iz škole i deo su učeničke zadruge već 3 godine. Njihov glavni proizvod su lejke. Sad sam krenula i da bojim neke lejke koje smo sadili u školi i kod kuće kada mi izrastu pa ih bojim. Imamo zanimljive ideje i to primenjujemo. Imamo glinu, imamo našu peć s kojom pečemo, pravimo saksice. U deci se na ovaj način razvija i preduzetnički duh. Ovo je vreme kada čovjek mora da se snalazi i da ne samo da se snađe da obezbedi sebi posao, nego da bude sposoban da brzo pređe na drugi posao, jer tržište se toliko brzo zasiti nekih stvari da je prosto potrebno da budu snalažljivi. A kako se čini, ova deca će upravo to i biti. I sve to uz pomoć nastavnika i svih roditelja koji su uključeni u aktivnosti škole.